Posljednjih mjeseci aktualizowana je tema o kopanju litijuma i navodnim ogromnim posljedicama po životnu sredinu ovog kopa. Iako neće biti kopanja svakako u naredne dve godine, kako je prethodno više puta najavljeno, grupa ekoloških organizacija, možemo da kažemo čak i političkih protivnika, sprovodi svakodnevne proteste širom Srbije. Mnogi od njih nisu stručni u ovoj oblasti, tačnije većina njih, a mi smo želeli da čujemo šta o ovoj temi kažu stručnjaci. Moj današnji gost je profesor dr. Branislav Simonović. Inače, moram na samom početku da kažem da je on naš sugrađanin, Vranjanac, doskorašnji direktor Instituta za opštu i fizičku hemiju u Beogradu, a sada naučni savjetnik u institutu. Profesore, dobrodošli. Hvala na pažnju. Na početku da kažem da ste vi zaista imali brojne radove iz ove oblasti, dakle bavite se fizičkom hemijom, također iz oblasti životne sredine brojni radovi, brojne studije, objavili ste preko 300 naučnih radova i studija i primarno ste se celog života bavili i bavite se upravo zaštitom životne sredine, je li tako? Da. Ja bih na početku samo da se zahvalim vašoj televiziji što je ispratila neke aktivnosti naše porodice oko formiranja fonda Katarine i Riste Simonovića u arhivu i mislim da je to vredelo obeležiti što je vaša televizija učinila i hvala vam na tome. I ja bih na početku iskoristila priliku da vam se zahvalim što ste došli, što ste se odazvali našem pozivu s obzirom da se primarno u Beogradu nalazite i što ste došli da budete gost Radio Televizije Vranje. Da, zadovoljstvo mi je da neke stvari pokušam da objasnim da ljudi shvate kako stvarno stoje stvari, jer se mnogo toga u poslednje 2-3 godine ispričalo o tom projektu Jadar, o litijumu uopšte, a da to nema veze sa stvarnim stanjem stvari. Budući da sam se dugo godina bavio zaštitom životne sredine i da sam dosta stvari iz te oblasti uradio, mogu da sa punom odgovornošću govorim o stvarima koje se tiču zaštite životne sredine. Šta je, ajde da krenemo profesor od početka, šta je jadarit, ruda dakle, koliko je važno da se ona pravilno eksploatiše, da se pravilno izdvaja, dakle ona jeste štetna, ali je vrlo važno da kažemo da pravilno njeno izdvajanje, dakle nema nikakve nus pojave, ali tako? Da. Pazite, ne možemo da kažemo da je jadarit štetan. On se nalazi duboko u zemlji. To je mineral koji sadrži litijum, bor, silikate. I ono što treba da se pomene, reč je o podzemnoj eksploataciji. Znači, jadarit će se vaditi sa dubina od 350 do 650 metara. Kod podzemne eksploatacije nemate ništa od onoga što se javlja kod površinske eksploatacije. Kod površinske eksploatacije imate prvo moguću prašinu, velike količine prašine, drugo velike količine izduvnih gasova od mehanizacije kojom se kopa ruda sa površine zemlje, imate problem buke velike od tih mašina, onda imate problem kod rasipanja materijala pri transportu tog materijala, što kod podzemne eksploatacije nemate. Eksploatacija na tim velikim dubinama prvo vrši se isključivo električnim mašinama. Nemoguće je u tim dubinama koristiti mehanizaciju koja koristi dizel gorivo ili šta zna. Znači, nema prašenja, nema buke. Transport će biti trakama do proizvodne linije. Prema tome, sve ono što je moguće da se javi kod površinske eksploatacije, kod podzemne eksploatacije toga nema. Dakle, to je bukvalno podzemni rudnik, je li tako? Da, to je podzemni na velikim dubinama, rekao sam, na 350 do 650 metara dubine.
i pretpostavljam da će tom trakom sa fabrikom biti povezan sam rudnik i da će se sve vršiti upravo na taj način, tačnije taj transport do same fabrike. Recite mi što se gde se prerađuje. Da. Pričat ćemo i o preradi. Rekli smo sada, dakle, nema spoljnog kopa, nema te prašine. Mnogo je bilo napada i po pitanju zagađenja vode. Da li je moguće da se voda zagadi? Pri toj podzemnoj eksploataciji nije moguće, jer te vode koje mogu da se koriste za vode za piće se nalaze na 30 do 40 metara dubine i one su naslonjene na debeli sloj gline koji je potpuno nepropusan za vodu. Tako da nije moguće da sa bilo koje dubine bilo šta dopre do tih vodonosnih slojeva, jer su one zaštićene debelim slojem gline koji je potpuno nepropusan za vodu ili slične materije. A što se tiče sumporne kiseline, takođe se pominjalo da će, bilo je različitih zapravo naslova i natpisa, da ćemo se, ne znam, potrovati sumpornom kiselinom i tako dalje. Dakle, sumporna kiselina neće biti isparenja njenih prisutnih u vazduhu? Ne, apsolutno ne. Pazite, sumporna kiselina će se koristiti na 90 stepeni i ona na toj temperaturi praktično ne isparava, odnosno njena tačka ključna je toliko visoka, 332 stepena Celzijusa, a u ovim pričama pominjala se prerada jadarita sumpornom kiselinom na temperaturi od 250 stepeni Celzijusa. To je dezinformacija, tako? Da, potpuna dezinformacija. Čak i sama autorka te izjave je priznala da je slagala ovaj, jer je naknadno, navodno, saznala za temperaturu od 90 stepeni. Sumporna kiselina na 140 stepeni čak isparava 5 puta manje nego voda na 0 stepeni. I onda možete da zamislite da na toj temperaturi od 90 stepeni neće biti nikakvih isparenja ni stvaranja sumpornih gasova. Prema tome, ta priča da će sumporni gasovi, odnosno sumpor dioksid ili sumpor trioksid, da guše građane Jadra, neki su pričali čak da će doći i do Beograda, da će u Beogradu da se guše građani, pola Srbije će da se guši sumpornim gasovima, padaće sumporne kisele kiše, što je apsolutno nemoguće u ovim uslovima. Dakle, sumporna kiselina će se koristiti za izdvajanje rude, ali s obzirom da je reč o niskoj temperaturi, ona apsolutno, zapravo nema isparenja i ne može biti ni njene štetnosti. Šta se tu daje kao produkt tim izdvajanjem? Da li imamo neki nus produkt? Da, gledajte, glavni proizvodi u ovoj preradi litijuma biće litijum karbonat, koji je sirovina za litijumske baterije, a može da se koristi i u druge svrhe. I drugi proizvod će biti borna kiselina. Nus proizvod će biti natrijum sulfat. Znači, ta sumporna kiselina će da se prevede u natrijum sulfat. A natrijum sulfat je sirovina za deterđente. Prema tome, niko neće da kupuje sumpornu kiselinu i da je izliva u reku ili u zemljište. Ko je toliko pametan da kupuje nešto što će kasnije da izliva? Znači, sumporna kiselina se, pod navodnicama, troši u ovom procesu tako što se gradi natrijum sulfat. Profesore, rekli ste da je dosta bilo dezinformacija, da su brojni profesori iz različitih oblasti, onda kada su shvatili da su napravili možda grešku, ipak su se te priče raširile brzinom svetlosti. Kako je zapravo došlo do toga i ko se sve ovom temom bavi? Mi vidimo da se ovom temom bavi i glumci, i pevači, i prodavci na ulici, svi se bave ovom temom. Da, gledajte, ja mislim da je to poguban uticaj tih takozvanih društvenih mreža, na kojima svako može da kaže što god pomisli ili što god hoće. Tu nema nikakve provere i ljudi čitaju to što se po društvenim mrežama objavljuje i veruju. Najgore u tome je što su i neki ljudi sa akademskim titulama i zvanjima iznosili pogrešne podatke.
I onda ljudi njima veruju. Kaže, pa čekaj, to iznosi ovaj neki akademik ili neki profesor. I uopšte ne dovodi u pitanje to što je taj rekao, iako je to sasvim pogrešno. Znači, te društvene mreže su bile pogubne za širenje dezinformacija i laži o svemu ovom. Ja sam za to da se o svemu priča argumentima i dokazima. Znači, ne možemo mi sada da se bavimo raznim teorijama zavere, ne znam, ovaj misli ono, onaj misli ono. A oprostite, uvek je tako bilo. Tako je bilo i za vakcine, tako je bilo. Da. Čini mi se da uvek postoji ta sumnja da su ljudi skloni tim teorijama zavere, uvek misli da ih neko iza ćoška čeka i da budu previše oprezni, da kažemo. Razgovor o ovoj temi treba prepustiti stručnjacima. I ja sam to i predlagao u jednom tekstu koji sam objavio. Mislim da je vlada pogrešila 2021. godine ili tako nešto, kad je pod pritiskom ulice donela odluku o obustavljanju projekta. Vlada je trebala da formira jednu grupu radnu, sastavljenu od naučnika i stručnjaka različitih profila, od rudarskog, geološkog, preko hemičara, fizikohemičara, tehnologa, ne znam, građevinaca, ekonomista, koji bi sagledali sve aspekte ovog problema, koji bi na osnovu verodostojnih podataka i na osnovu svetske literature i svetskih iskustava u toj oblasti doneli predlog vladi šta da se radi. Da ili ne, ako je da, pod kojim uslovima da, ako je ne, zašto je ne. I vlada na osnovu takvog predloga jedne multidisciplinarne komisije može da donese pravu odluku za Srbiju. Data je preliminarna studija, je li tako? Da. I mnogi su je tumačili svako na svoj način, čini mi se. Tu ponovo dovodimo u pitanje samu stručnost lica koji tumači. Da, vidite, ta studija je neki preliminarni oblik, mada ja lično mislim da neće mnogo toga da se promeni. U nekoj javnoj raspravi koja treba da usledi povodom te studije, iznele bi se primedbe i eventualni predlozi za dopunu ili za izmenu nekih delova studije i tek na osnovu svega toga trebalo bi da se dobije neki, da kažemo, konačni oblik studije. Treba da imate na umu da je tu studiju radilo, kako je objavljeno, stotinak ljudi sa univerziteta i nekih instituta i ja ne vidim sada razlog da se sumnja u njihovu stručnost ili u njihove namere. Ja verujem da su oni poštovali taj kodeks naučno-istraživačkog rada u kojem se kaže da treba da se služe samo istinitim i proverljivim podacima, a ne nikako lažnim i neproverljivim podacima. Profesore, u brojnim tekstovima nabrojane su neke evropske zemlje, pa je tamo navođeno kako oni to, kako vade litijum zapravo iz vode i tako dalje. Brojne su priče zaista i brojni primeri. Što se tiče tog vađenja litijuma iz vode, mi ga nemamo u vodi, jel tako? Da, nekoga imamo u okolini Loznice, da je u vodi, vadili bismo ga i mi iz vode. Da, ali vidite, problem kod tog vađenja litijuma iz vode je što je koncentracija tog litijuma relativno mala i što vi morate da preradite ogromne količine vode da biste dobili makar koju količinu litijuma. Zato se kod nas spominju 4 Drine. Da, pazite, to su stvarno besmislice, jer ja ne znam da bilo koja fabrika u svetu troši 4 Drine pri najvećem vodostaju. Gledajte, sumporna kiselina u tom procesu izdvajanja litijuma i bora će se koristiti tako
što će se pH održavati. pH to je mera kiselosti reakcije, održavati na 3. Znači, litijum se troši, dodaje se voda da pH nikad ne pređe u mnogo kiseliju stranu, da kažemo, i nema uopšte te potrošnje vode koja se pominje. Oni su pominjali, ne znam, nekih 200 do 1000 kubnih metara po toni, a potrošnja realna je nekih 10 kubnih metara po toni. Da ne pričamo o 4 drine, to je nonsens. Iako je na tom skupu u Akademiji nauka, navodno naučnom skupu, koji po mom mišljenju uopšte nije bio naučni, jer su učestvovale nevladine organizacije koje nemaju veze s naukom, na tom skupu je jedan profesor hemije objasnio ovoj dvojici akademika koji su insistirali na ogromnoj količini vode za sumpornu kiselinu, objasnio da se troši sumporna kiselina, ono što sam ja malo čas pričao, da prelazi u natrijum sulfat, te da ne može da bude tolike potrošnje vode, oni i dalje šire te priče. Što se tiče, kao što imamo HACCP standard, je li tako, prošle godine je donet i taj IRMA standard, što znači da će morati da budu ispunjeni neki uslovi. Dakle, ne možemo mi da proizvodimo litijum koji je štetan i da neko to kupi ako ne ispunjava standard, je li tako, ako pričamo o baterijama litijumskim, recimo. Evo, prošle godine je Evropska unija donela taj IRMA standard, to je inicijativa za osiguranje odgovornog rudarstva. Kad se kaže odgovorno rudarstvo, to znači poštovanje životne sredine, ljudi koji rade u toj oblasti, kao i uopšte odgovornost prema društvenoj zajednici. I u tom standardu koji je na nekih 550 i nešto stranica, ja mislim da je oko 170 i nešto stranica posvećeno zaštiti životne sredine. I tim standardom je predviđena potpuna transparentnost firme koja prerađuje, rudari i prerađuje litijum, potpuna transparentnost prema sindikatima, komunalnim organima, državnim organima, nevladinim organizacijama, civilnom sektoru. I poštovanje tog IRMA standarda će biti jedini uslov za kupovinu proizvoda rudarenja i prerade takve sirovine. Znači, niko neće da kupuje proizvod, u ovom slučaju litijum karbonat, recimo, ukoliko nije zadovoljen ovaj IRMA standard. Mi smo imali pre jedno 15-ak ili 20-ak godina slučaj sa HACCP standardom. To je standard koji se odnosi na uslove bezbednosti pri proizvodnji hrane. I svi su tada govorili, ma ne treba nama taj standard, to je neka izmišljotina. Međutim, niko nije mogao da proda ni gram proizvoda ukoliko nije ispunjavao taj HACCP standard. I svi su morali da ga uvedu. Tako će biti i sa ovim IRMA standardom za odgovorno rudarstvo. Niko neće da moći da proda litijum, odnosno litijum karbonat u ovom slučaju, ukoliko nisu ispunjeni ti uslovi. Osim toga, banke neće da daju kredite, a niko ne može da gradi bez kredita, jer su to prilično velika ulaganja. Tako da ja mislim da te stvari, kao što je te dve stvari, a to su poštovanje zakona o zaštiti životne sredine i svih pratećih propisa Republike Srbije, koji su usklađeni sa Evropskom unijom, propisima Evropske unije, a možemo da kažemo i propisa Evropske unije, i poštovanje ovog IRMA standarda mogu da budu otkazne klauzule u ugovoru. I na taj način bismo bili potpuno zaštićeni od eventualnih, da kažemo, nesavesnosti u radu, da dolazi do nekih propusta koji bi uticali na životnu sredinu. Pomenuli ste sada, dakle, i neke propuste. Na šta konkretno mislite? Pa mislim da može da dođe do nekih incidenata u proizvodnji, kao i u
što može da dođe u bilo kojoj fabrici, da dođe do nekog propusta, mada su ovde svuda predviđene dvostruke i trostruke mere zaštite od eventualnog curenja nekih tečnosti ili gasova. Prethodno je najavljeno da dogod ne dobijemo ubeđenje da će biti sve 100% bezbedno, da se ništa neće ni raditi u naredne dve godine. Ali zašto se sada onda toliko priča o tome, ako se dve godine naredne sigurno ništa neće raditi? Šta je poenta ovolike antipriče oko litijuma? Pa znate šta, ja ne mogu da sad sudim o tome zašto i ko iz kojih razloga to radi, ali ono što mogu da kažem da koristite potpuno pogrešnu argumentaciju za zaustavljanje toga. Ja bih voleo da o tom rudarenju i dobijanju litijuma pričamo na osnovu stvarnih dokaza i proverljivih dokaza o svemu tome. Ono što je vrlo bitno isto, to je monitoring takozvani, odnosno praćenje svih izlaznih parametara u toku procesa rudarenja i prerade litijuma. Znači, taj monitoring uvek će da ukaže na eventualno curenje bilo čega. I to je znak da treba da se interveniše u procesu da se to spreči. Znači, monitoring neprekidni. Koliko će zapravo ovaj rudnik, ako bude napravljen, biti od značaja za nas, za našu zemlju? Znate šta, to je, po mom mišljenju, velika razvojna šansa Srbije, koja se ukazuje jednom u 100 ili više godina. Ja bih ovde pomenuo neke stvari iz istorije rudarstva. Recimo da je Stefan Nemanja otvarao rudnike i ko je bio u Studenici mogao je da vidi fresku na kojoj je prikazan Stefan Nemanja sa priborom, metalnim priborom za jelo. Znači u to vreme još, to je 12. vek, Srbija je imala rudu i preradu rude koja je učinila Srbiju veoma značajnom, razvijenom i ekonomski razvijenom i vojno jakom. I tako se Srbija dugo održavala. Posle toga imate dovođenje Sasa iz Nemačke kao rudara, pa kod Uroša, pa kod cara Dušana, pa imate kod Stefana, despota Stefana Lazarevića, prvi zakon o rudnicima, to je recimo 1400 i neke godine, koji je posle Evropa koristila, prepisivala kao zakon. I mi sad hoćemo da Srbiju vratimo u prenemanjičko vreme, što je po meni nonsens. Mi bismo morali da nastojimo da preduzmemo sve mere da zaštitu životne sredine stavimo iznad svega. Kad kažem zaštitu životne sredine, mislim naravno prvo na zaštitu ljudi, a onda na zaštitu životne sredine. Vi ste se konkretno bavili zaštitom životne sredine. O našim ugljevima uradili ste 10 velikih studija. U svakoj od njih je na 20-30 strana upravo pisano o merama za zaštitu životne sredine. Bili ste rukovodilac na 18 projekata, studija i elaborata o otpadnim vodama. Da. Dakle, konkretno o otpadnim vodama u svim našim termocentralama. 4 elaborata o stanju životne sredine u trafostanicama koje je NATO bombardovao. Prvi ste uradili analizu grafitnih bombi kojima je 99. NATO bombardovao trafostanice u termoelektranama itd. Ja sad imam vašu biografiju, ali tu je mnogo toga. Dakle, možemo da govorimo ovoga puta o činjenicama, o tačnim informacijama, s obzirom da se vi celog života zapravo bavite ovom oblašću. Da. Ono što sam hteo da kažem još, gledajte, pitanje je da li može nešto da se uradi bez štete po životnu sredinu. Ja mislim da može uz najmanju štetu. Nikada ne može nešto da se uradi bez štete. Ako pogledate, sagradite kuću, recimo, na nekom zemljištu tamo, ta kuća će prvo da ogradi to zemljište, više neće moći da se koristi za poljoprivredu. Drugo, ta kuća će za grejanje da
troši ugalj ili drva, proizvodit će ugljen dioksid. Proizvodit će otpadne vode, kanalizaciju, drugi otpad. Znači, ne možete vi ništa da uradite, a da ne utičete na životnu sredinu. Pa evo je ova flašica vode. Da. Koliko god govorili o biorazgradivoj plastici, ponovo, da, dakle, ostaje, i to ima uticaja. Ostaće ta flaša. Kad popijete vodu, ostaće ta flaša. Znači, nema ni jedne stvari koja može da se uradi, da kažemo da je nula uticaj na životnu sredinu. Moramo da nastavimo da ti uticaji budu što manji. Ili da su uticaji takvi da mogu da se suzbiju ili da se obnove, da kažemo. A koliko je napredovala tehnologija, pretpostavljam da je to najnormalnija stvar danas. Da, a tehnologija napreduje upravo u tom smeru, da se smanji uticaj te različite reciklaže otpada, recimo ponovno korišćenje otpadnih sirovina. Sve to vodi ka poboljšanju uslova u životnoj sredini. Ali ja vam kažem ponovo, nemate ni jednu fabriku ili, ne znam, stambenu zgradu koja neće nešto da poremeti u životnoj sredini. Jedino što treba nastojati da to bude što manji uticaj. Hoćete da se vozite automobilom, hoćete da u kući na dugme imate sve, struju, sve uređaje za domaćinstvo. Hoćete da imate mobilni telefon, hoćete da imate laptop, da ne nabrajam dalje, a nećete rudarenje. Pa odakle ćemo mi sve te sirovine, odnosno metale, da dobijemo? Profesore, vi ste rekli, ja ću vas sada citirati, strast u nauci je dobra i korisna, ali ostrašćenost u nauci, kao i u politici, je pogubna. Da. Šta to znači, na što ste mislili? To znači da treba da se držimo činjenica. Uopšte, nauka jeste delatnost u kojoj se nešto prvo zapazi, primeti, pa se onda to prouči, pa se iznese u javnost, pa pretrpi kritiku, pa se dopunjuje i tek onda postaje valjano. Znači, nešto što se pretpostavi, izmeri, dokaže i proveri na više načina, onda postaje nešto što je upotrebljivo, da kažemo. Prema tome, strast za bavljenje naukom je dobra. Znači, nešto da vas privlači tome da se bavite naukom. Ali ostrašćenost nije dobra, jer ona vas sprečava da sagledate sve stvari. Realno, vi se uhvatite, tako. Da, vi se uhvatite za jednu stvar i insistirate na njoj, a pri tome 10 drugih stvari ste zanemarili. I meni je upala u uši, reći ću i oči, s obzirom da sam pročitala u članku Politike jedna naša vranjska izreka, koju ste vi nekako povezali s ovom trenutnom situacijom. Blagositi ago kad niki ne znaje da lažeš. Da, kad niki ne sme da ti kaže, ne sme da ti kaže da lažeš. Da lažeš. Da, to je upravo slučaj onaj koji sam pomenuo na sa početku. Sa vrhunskim stručnjacima. Da. Ljudi sa zvanjima i titulama čije izjave mnogi ne smeju da dovedu u pitanje, jer ali to često to nisu, aga, oprostite, stručnjaci iz ove oblasti. Često da, to nisu stručnjaci iz ove oblasti, to oni su stručnjaci nisu, iz nekih drugih oblasti. Pazite, oni nisu iz ove oblasti, niko se od njih nije bavio zaštitom životne sredine. Vi imate tamo akademika elektroinženjera koji ide da drži predavanje o litijumu. I sad čovek se pita šta nagoni njega da drži predavanja ne iz elektronike, iz elektrike, to su jake struje u pitanju, nego da drži predavanje o litijumu. Šta? Briga o zaštiti životne sredine. Pa što to nisu radili 2015. ili 2012. ili ne znam koje godine unapred? Ja bih voljela to... Ima još jedna poslovica. Evo, da čujem. Vranjska, koja kaže ne laž poviše nego koliko da ti se veruje. Ali, nažalost, veruju...
skloni smo verovanju, sada neću reći lažima, ne mogu da sudim da li su laži ili nisu, ali skloni smo da verujemo pričama koje su onako primamljive, koje nose neku mistiku. O tome smo i malo čas pričali. Lakše nam je da poverujemo nekako u to, nego da se sad malo dublje bavimo, pa da slušamo, pa da čitamo, pa da pitamo stručnjake. Uvek je lakše da se, što mi kažemo žargonski, poveruje na jedan, nego da malo dublje uđemo u temu. Da, ja sam to rekao. To je pogubni uticaj društvenih mreža. Te društvene mreže su učinile da su se ljudi odrekli knjiga, odrekli provere bilo čega što čuju, nego reaguju ono na prvu loptu, što se kaže. Pročito je tamo negde i to je tako. Onda se to širi tim lajkovima različitim, znači širi se i širi se krug tih ljudi koji su zahvaćeni tim neistinama. Gledajte, još nešto hoću da vam kažem. Ovakvim ponašanjem oko rudarenja i dobijanja litijuma dovedene su u pitanje mnoge struke, pre svega rudarsko-geološke struke. Vi možete da vidite podatak da je samo 25% studenata od mogućeg broja upisano na rudarsko-geološki fakultet. Slična je situacija sa hemijskim fakultetom, sa fizičkim fakultetom, sa fakultetom za fizičku hemiju, tehnološko-metaloškim fakultetom. Jer je ovakvim govorom, pričom o opasnosti, o štetnosti rudarenja, dovedeno u pitanje uopšte rudarska struka. A bez rudarske struke nemate industriju ovaj. Odakle dolaze sirovine za industriju? Iz rudarenja, je li tako? Prema tome, mora da se vodi računa malo i o tome koje su posledice takve priče. Profesore, volela bih da ovako sumiramo, jer čini mi se da ta poslednja poruka onako uvek ostane, da sumiramo celu ovu priču i da vi kažete... Neću reći stav, to nije stav, to je, dakle, rezultat vašeg znanja i iskustva. Šta možemo poručiti svima onima koji se brinu? Naravno, mnogi se građani zaista brinu i neki imaju neke druge namere o kojima smo malo čas govorili, da možda neke priče namerno ili nenamerno iz neznanja plasiraju, ali velika većina naših građana je iskreno zabrinuta zbog tih priča koje čuje. Šta možemo da im poručimo? Rekao sam vam, ja predlažem, to sam i napisao u svojim tekstovima, da se formira jedna radna grupa sastavljena od različitih profila, naučnika i stručnjaka, koja bi sve te stvari sagledala i na osnovu proverljivih i pravih, verodostojnih dokaza donela predlog vladi šta da se radi. Rekao sam, ako kaže da, ja sebe ne smatram toliko značajnim da bih ja mogao da kažem da ili ne. Ali pokušavam da sagledam sve moguće aspekte ovog problema, da uz sve moguće analize i dokaze koji postoje, na osnovu literature svetske i na osnovu svetskih iskustava u ovoj oblasti da se donese predlog vladi šta da se radi. I rekao sam, ako se kaže da, onda da se kaže da zbog toga i toga, zbog ekonomije, zbog razvoja Srbije, zbog velikog broja zapošljavanja, zarade i tako dalje. Ako se kaže ne, ne zbog toga, bit će štetno za to, to, to i to. I da vlada Srbije na osnovu toga donese pravu odluku. Ali dakle da se govori činjenično, potkrepljeno naravno. Upravo to. Znači da se na osnovu činjenica i stvarnih dokaza. Gledajte, izgleda čudno da ceo svet ništa ne zna o litijumu i o štetnosti rudarenja i dobijanja litijuma, da samo kod nas ima
eksperata za to, koji su sagledali sve što celi svet nije sagledao. U svetu se otvaraju fabrike, u Evropi imate 21 projekat litijuma, u Finskoj recimo imate rudarenje i preradu litijuma na 5 km od grada. I sad neko meni hoće da kaže da oni pojma nemaju, ceo svet i Evropa posebno, da oni nemaju nikakvu nauku, da oni ništa ne znaju o litijumu, da samo mi znamo o litijumu, a oni pojma nemaju, otvaraju rudnike i ulažu silne pare. Evropska unija je opredelila 2 milijarde evra za podsticaje u toj oblasti. Evo u Francuskoj se sad otvara ovaj rudnik. Najavljeno je pre 10-15 dana. Rudnik i prerada litijuma. Znači, nemoguće je da taj svet ništa ne zna, a da mi sve znamo o tome. Znači, mi treba da koristimo i svetska iskustva u toj oblasti. Jer ne verujem da će bilo ko u svetu, posebno u Evropi ne, da uđe u taj projekat s velikim posledicama po životnu sredinu. Znači, oni će preduzeti sve moguće mere i mi treba da učimo i na tim primerima. Profesore, veliko vam hvala što ste bili gost Radio Televizije Vranje, našeg jutarnjeg programa i našeg i vašeg grada. Da, hvala i vama na pozivu. Nadam se da sam uspeo da neke nedorečenosti u svemu i neke namerno pogrešno plasirane stvari svedem na pravu meru. Tema je zaista obimna, može se mnogo o tome govoriti. Trudili ste se zaista da ovako jednim prihvatljivim jezikom, narodnim, pojasnite da bi mogli svi da nas razumeju. Ja verujem da će ova informacija stići do naših gledalaca i da će i sami se više informisati o ovoj temi. Hvala vam veliko još jednom. Poštovani gledalci, bio je to profesor dr. Branislav Simonović, doskorašnji direktor Instituta za opštu i fizičku hemiju u Beogradu, a sada naučni savjetnik u institutu. Inače, zaštitom životne sredine bavio se gotovo čitav radni vek, bavi se i danas, a iza sebe ima preko 300 naučnih radova, istraživanja, studija i tako dalje.